Naša destinacija ovoga puta je plodna Mačva i okolina Bogatića, gde pomažemo petočlanoj porodici Vračarić, koju čine Slaviša, Marina i njihovo 3 dece. Ova mlada porodica pokušava da gradi samostalan život na selu, međutim nemaju rešeno stambeno pitanje i žive u zajednici sa roditeljima u maloj kući. Slaviša je vredan majstor, koji za život zarađuje tako što obavlja sve poljoprivredne poslove u selu, a Marina se posvetila odgajanju porodice. Želja im je da sviju porodično gnezdo u nekom od sela okoline Bogatića i odgajaju svoju decu u zdravom i prirodnom okruženju. Mi ćemo im pomoći da odaberu kuću i obezbediti im poklone za svetlu budućnost. Mačva je kraj bogate istorije koja datira još iz kamenog doba, a ova plodna i pitoma ravnica poznata je po vrednim poljoprivrednicima, koji se uglavnom bave ratarstvom i stočarstvom, a mačvanski domaćini imaju običaj da kažu da sve što se ovde baci u zemlju nikne. Nas put vodi u opštinu Bogatić, gde upoznajemo petočlanu porodicu Vračarić. Janko Veselinović je napisao: nema veće ravnice u Srbiji od Mačve. Mada sudbine naših današnjih učesnika mnogo više podsećaju na njegov roman Hajduk Stanko. Ali zato smo mi tu, da im poravnamo put u bolju budućnost. Dobro vi nama došli u novi početak. Zovem se Slaviša Vračarić, rođen sam 4.2.1984. godine, živim u Badovincima. Ja sam Marina Miražić, dolazim iz Crne Bare, imam 25 godina i ja sam domaćica. Radim sve ove seoske poslove koje postoje. Školu sam završio osnovnu, dalje nisam imao mogućnosti, roditelji nisu imali finansije da me školuju, tako da sam ostao na selu i što kaže čovjek, sve radim, sve sam naučio i što mora. A ljubavna veza Marine i Slaviše razvijala se munjevitom brzinom. Marinu sam poznavao, familiju sam imao u Crnoj Bari, viđao sam je, gledali smo se. Igrom slučaja, njen rođendan bio, ja je poslao poruku, čestitao joj. Ona je na to meni odgovorila. Ja sam je pitao da izađemo na kafu, na sok, da prošetamo. Ona je na to pristala. Uveče smo se čuli, sutra dan se čuli, opet se vidjeli i naša veza je trajala 17 dana. Za tih 17 dana mi smo non stop bili zajedno, nismo se bukvalno odvajali. Ja sam nju zaprosio, kupio prsten, ona je na to prihvatila, oduševila se, rekla njenima, ja rekao mojima. I mi smo to završili, okončali našu vezu, prostu vezu. Bog nam je podario prvo dijete, našu Miru, zatim drugo, pa treće i naš brak je se učvrstio kroz decu. Ja sam ga upoznala da je to nešto je kliknulo i to je to bilo. Vidjela sam da može me zaštiti sve. I on kad je se pojavio u mojem život sve se okrenulo. Sve je krenulo u najboljem redu. Slaviša se pojavio u Marininom životu u pravo vreme. Pa imala sam loše detinjstvo, imala sam loše društvo i tako to, ali kad je se on pojavio, sve to ispravili. Ja sam sada, prema on mi je rekao da ne radim to, jer govorio mi šta sam radila loše. Ovdje je on to sve ispravio. I savjetovao me i tako me izvukao sa krivog puta. Pa lijepo, majka ostavila kad imala 2,5 godine. Ostala je sa babom i sa tatom. I ona se gajila tako u toj porodici, bukvalno sama. Imali su probleme moji, su imali probleme, ali poslije toga mi se i sestra utopila.
Ali moja majka me nikad nije bila uz mene kao majka. Jako me napustila. Jako su moji se razvodili. Što ona nije borila za me. Evo, danas imam 25 godina, imam decu. Ona i danas dan i ne brine u meni. Ona nema osjećaje za me. Ona nema osjećaje nikakve. Moja sestra je puno bila vezana za majku. Dok je nas se odgajala baba. A ovdje u jednom trenutku moja sestra napunila 13 godina i otišla je na Drinu. U stvari, nas bismo bile zajedno. I ja sam čula od neke dece da se neko davi. I ja kad sam se pogledala, ugledala sam hitnu pomoć, ugledala sam policiju, ugledala sam nju kako iznose. A ona je bila bića. Trauma gubitka sestre ostavila je dubok trag na Marinin život. Nemoj ljubima. Ćerku sam nazvala po sestri zato što sam željela da nju držim u srcu cijelo život. I zato sam dala ćerki ime Mira. A kako danas živi ova porodica? Pošto školu nisam završio, nisam se, kako vam kažem, otišao dalje u srednju, pa i srednje na fakultet. Ostao sam na selu. Uz mog tatu sam radio građevinu. Pored građevine sam išao, kada nema građevine, išao sam u šumu. Umijem da radim i sa motornom testerom. Zimi, mesarske poslove, znači redimo prasice, jaganjce, zimine, kad je svinjokolj. Znači sve, znači bukvalno što se na selu radi, nužda zakon mijenja. Morao sam sa posla na posao da se orijentišem. Kogod me pozove da radim, ja idem. I ništa mi nije teško. Živeo sam kod majke u Badovincima. Tu nam je bilo tesno, mali prostor, nas mnogo. Tu smo živjeli i eto. Konkurs je izašao. Ja kažem Mari, aj Maro da probamo. Rekao, pa ako uspijemo. Slaviša i Marina naravno maštaju o svom krovu nad glavom. Zato im je Marija zakazala sastanak u centru Bogatića da sazna kakve su im želje. Zdravo. Zdravo. Ja sam Marija, Marina. drago mi je. Ja sam Slaviša, drago mi je. Zašto smo se našli u Bogatiću? Ovo ti srce Mačve. Jedinstveno ovdje ima nešto da se vidi i živi i... Dobro, veliki znači broj imamo stanovnika. dobar razlog. Da, imamo dobar razlog. Gde vi sada živite? U Badovincima. A gde želite da idete? Pa, srce nas vuče u Badovincima, pošto tu nam je sve. I Dobro. navikli smo. Znači isto selo. Da. Gde trenutno živite? Dobro, u Badovincima kako živite? Živite u zajednici, U zajednici, tako? da, sa majkom. I želite da imate svoje? Svoje, da, Maro. Dobro, bravo. tako i treba, pa najlepše moguće, jel da? Dobro, znači želja vam je da ostanete u Badovincima? Da, u naše, da. U mome zbog rodnom selu. blizine, Da, jel tako? da. I zbog mog posla, i zbog mojih ljudi. Ti si iz Crne Bare, a ti si iz Badovinaca. Da. Jer tu mi je posao, tu mi je sve i snalazim se najbolje, uklapam se u sredinu i... Znači, to bi bilo najbolje. Pa mi ne tražimo nikakvu pretveliku kuću. Dobro, ali šta to znači? Pa znači da imamo, ja imam sobu, a njih Dobro. troje svoju sobicu i tako. Znači, I malo- minimum i 2 dvorište. spavaće, I Upatilo špajz, kupatilo špajz, dnevni boravak. dnevni boravak, neka zgrada, šupa, štala, tako, gradnica, Dobro, a placa sad malo. tebe da pitam koliko placa? Zašto? Čime hoćete da se bavite? Pa da šta biste imamo, na radili? primjer, da posijemo tu baštu, da imamo, Za razumiješ, svoje potrebe da, za ili za naše za potrebe, vaše potrebe, deci dobro. malo voća i... Jel biste gajili neke životinje? Pa da, gajili bi, naravno, da imamo za naše potrebe. Dobro, znači životinje, pašta, Da. voćnjak. Da, ta bašta nam koristi za plastenik, da posijemo paradajz, krastavac, gradnicu, luk, krompir. Jasno, sve mi je Razumiješ? jasno. Da moja djeca uberu zdravu hranu, da ne prskanu. To je najzdravije i najbolje. I ujutro kad jel ustaneš, tako? odeš lepo tamo, nabereš, da se spremiš doručak, miriše cijela kuća. Sve mi je jasno, sve mi je Nije jasno. nama problem kupiti, Sve mi je ali jasno. sve je to na hemiji. Sve mi je jasno. Da. Imamo 3 kuće za vas. Dobro, Idemo do Crne Bare. Prvo, Ajde. izvolite. hvala lepo.
Za početak jedno imanje u Crnoj Bari. Na placu od 20 ari nalazi se kuća od 50 kvadrata. I evo nas kod kuće broj 1. Znate već, ovo je selo Crna Bara. Dobro. I onda sad prvo da mi prokomentarišete lokaciju ovog sela. U odnosu na to što vi želite. Je li lokacija kao prvo u redu? Pa, kako da vam kažem, mi bi želeli da, ako bi mogli, da biramo, već kad možemo, da bude prvenstveno blizu škola, blizu prodavnica, apoteka. Dobro, to znam, ali da li vam je ova lokacija u redu? Ne, nije. Nije. Dobro. Dobro, ovo je tek prva kuća. Možda vam se i dopadne, nikad se ne zna. Nikad se ne zna, a kuća kao kuća nije loša. Prvo, daleko nam je zbog škole, zbog dece. Zbog škole, jel? Da, i zbog svega, i zbog, kako vam kažem, zbog prevoza, zbog... Ali vidi, sad ćeš da se obraduješ. 20 ari placa. Pomoćni objekti. Znači, Ništa ja ne osporavam, Maro. Nismo mogli, ne, sve u redu. Nismo mogli sve sa spiska da ispunimo, razumem. ali smo delom ispunili. Da, ono što sam ja zamišljao i što bi želeo. Imaš 20 ari placa, pomoćne objekte, 50 kvadrata. Dobro, ajde sad da malo popričamo o kući. Kako se tebi dopada kuća? Pa lepa je. Mi ćemo unutra. Dobro, a ti šta kažeš? Evo vidim nova stolarija, krov, kakav je krov? Zadovoljavajući, pa krov sa malo truda, sa malo rada, može sve da se dotera. Znači, za početak i za prvu ruku nije loš. Znate šta, ajde da vi uđete da obiđete kuću, da pogledate malo imanje, ja vas čekam ovde pa ćemo dalje da pričamo. Može? Izvolite. Može, hvala. Iako je kuća manje kvadrature, u dobrom je stanju i useljiva je, a plac od 20 ari pruža dosta mogućnosti za bavljanje poljoprivredom. Kako je bilo unutra? Šta ste videli? Pa sobe kao sobe su super, razumiješ. Kupatilo ima što je najbitnije. Nama što se ne sviđa, mi bi to kasnije možda renovirali, ako se opredelimo za ovu kuću. I ako se složimo, ali što kaže, pustit ćemo još da vidimo. Znači, rekli smo, ovdje je lokacija minus, a sve drugo vam se dopada. Da, što se tiče objekata, što se tiče pomoći zgrada, što se tiče pozadi gde ima da se obrađuje, to je sasvim sve super. Kako ti se sviđa raspored i kakva je kuhinja? A raspored mi je lep. Ima dečju, mogu napraviti dečju sobu, mi i lep. Ima dovoljno prostorija za vas petoro? Da. Dobro. Mi ćemo dozidati ako nam još nešto bude trebalo. Da. Dobro. Da, proširivati u budućnosti. Znači, rekli smo, ovdje je lokacija veliki minus, a sve ostalo je plus sa vašeg spiska. Da, zadovoljavajući, da. Dobro, ovo je prva kuća koju ste videli. Idemo dalje, imamo još 2. Izvolite. Ajde, hvala. Sljedeće 2 kuće su u selu Badovinci. Na drugom imanju veličine 17 ari nalaze se 2 kuće ukupne površine oko 60 kvadrata. I dođe smo mi u drugo selo, Badovinci, vaše selo, da ne kažem tvoje selo. Ovo je kuća broj 2. Dakle, ono što je vama sigurno plus, pored lokacije, je 17,5 ari placa. Na ovom placu imate 2 kuće, sve ukupno oko 60 kvadrata. I sad me interesuje da mi kažete kako vam se dopada ovako na prvi pogled. Na prvi pogled vam se baš dopada super. Šta ti kažeš? Slažem se. Lepo dvorište. Kako vam se kuće čine? Čini mi se da tu malo ima posla. Pa ima. Ali ćemo zajedno se udružiti, ja i moja supruga, i sve ćemo zajedno tu raditi. Šta treba? Pa prvenstveno treba krov sanirati, što je najbitnije. Da bih mogao unutra da uradim prostorije gde neće prokišnjavati, gde neće, razumiješ, struja da se uradi, prozore, stolarija, naravno, fasada, terasa. Da, ima posla. Ona mi tako bezbrižno deluje, zna da za koju god kuću se odlučite, ti ćeš to da uradiš. Da, ona zna da ću ja to sve da uradim i zajedno ćemo da uradimo što je najbitnije. Naravno. I bit će naše. Naravno. Da znamo da smo mi nešto stvorili s naši 10 prsti. Znaš šta, ajde, pošto ste mi tako lepo raspoloženi i pozitivni, ajde da obiđete ovu kuću, ja vas čekam napolju, pa da mi kažete šta ste zatekli unutra. Izvolite. Hvala.
ovoj kući potrebno je završiti određene radove, ali dobre je i zdrave gradnje, pa su promene uglavnom kozmetičke. Jeste gotovi? Jesmo. Pa čekam vas. Pa dugo smo razgledali, Maro. Stvarno? Da. Znači ima dosta toga za gledanje, Da, komentarisali smo gdje bi nam bila kuhinja, gdje bi bila dječja spavaća soba. Čekaj, ali kaži mi sve tu u redu, kakvo je stanje sad? Ima dosta uloga, da budemo jasni, ima dosta. Da, stara kuća. Ali nama prvenstveno odgovara zbog blizine škole i što je lepa mirna ulica, nije prometno, kamioni, nije buka, lepo je za ovdje, za život. Dobra lokacija, dobro smo vam lokacije izabrali. A što ti kažeš ovako sa ženske strane, to mi je uvek važno da čujem žensko mišljenje. Kakav je raspored i jel ti možeš da vidiš vašu porodicu u ovom? Kratko i jasno, da. Kako je dobar raspored, to mi reci. Jel ima mesta za sve vas? Da. Dobro, jel ti se dopada dvorište? Pa lepo je, ima za decu, možda se lepo igraju. Ali dobro, opet ima posla. Ali znam da suprug može sve to da završi. To je samo da mu skuvaš kaficu, on će sve da završi. Dobro. Ljudi, ali ovo nije konačan vaš izbor, idemo u kuću broj 3. Što se tiče ove kuće, veliki plus... Možda je treća lepša od ove. Pa ne znam, vidjet ćemo. Ja, vidjet ćemo. Vi birate, ne ja. Dakle, ovdje veliki plus lokacija. Da, to nam je presudno. Veliki plus ovdje lokacija, to smo rekli. Ovo vam je savršena lokacija. Plus je veliki plac, a minus što ima mnogo da se radi. Da. Dobro. Idemo na treću kuću, možda budeš bolja. Da, ne znam, ništa se ne zna. Ništa se ne zna, izvolite, idemo na treću kuću odmah. Izvolite. Hvala. Idemo da pogledamo i treću kuću, koja je najveća od svih ponuđenih. Ima 120 kvadrata i pripadajuću okućnicu od 15 ari. U istom smo selu, kao što znate, ali da kažemo zbog gledaoca. 120 kvadrata kuće, imate 15 ari placa. I sad da mi kažete, hoću nju da čujem kako se njoj sviđa ova treća kuća. Jel ti se sviđa ili ti se ne sviđa? I ako ti se ne sviđa, šta ti se ne sviđa, šta ti se sviđa? Pa više mi se sviđa druga. Njoj je presudno što je tamo samo blizu škola i mirna ulica. Kako vam se čini? Ima da se radi, a? Vidi se iz priloženog. Mora i oluci, stari su, zidovi su, kuća je već puna vlage. Krov? Nije održavana krov, da ne pričamo. Evo, vidite sami. Čini se da ovdje niko ne živi. Da, ovdje niko ne živi duže vreme. Da, ali ovo je kuća sa najvećom kvadraturom od sve 3. To je, da kažem, vas je ipak 5, nije vas malo. Možda vas bude 6, ne znam, 7, ne znam. Vidjet ćemo, ako poradimo na natalitetu, možda i bude. A to, i sad, znaš, 120 kvadrata je lepa kvadratura. Da, ne kažem da nije lepa. Ajde da ne zaključuješ ništa pre nego što obiđeš. Izvolite. Ajde, hvala. Izvolite. Hvala. Iako najveća, ova nekretnina zahteva najviše sanacije. Velika prepreka je to što nema funkcionalno kupatilo. I šta ste videli unutra? Osim vlage za koju smo rekli malo pre. Pa prostorije su nam, kako vam kažem, mnogo niske, mnogo uzane. Stara kuća. Da, trebalo bi da se probija sad, naprijed da opravi veliki dnevni boravak, treba probijama, opet ne znam kako je gore, šta je. On odmah ima u glavi projekat, jel da? Šta bi moglo i kako bi moglo? Pa znam, jer zato sam radio, mnogo sam tih stvari radio, prepravkih, lupanja, kod ljudi ti renovirao odmah možeš da proceniš mogućnosti. Da, naravno, da. Dobro. Kupatilo, kuhinja, je li ima unutra? Je li ima išta unutra? Nema kupatilo. Nema kupatilo, znači to je ulaganje. Ostavljen je deo za kupatilo, ali nikad nije urađena ni jama ni kupatilo. Tako da ovo nam nikako ne predstavlja naš gledanost u našu budućnost da mi tu živimo. Dobro, ja ovom kućom završavam ponudu za vas dvoje, ali ajmo mi na jednu lepu lokaciju, malo da prošetamo i da malo popričamo pa da odlučite. Jel važi? Može. Može, izvolite. Hvala.
Obilazak ovog kraja ne može da prođe bez spomena jednog od naših najvećih savremenih umetnika, poznatog po radovima u kojima je vešto kombinovao nadrealizam i naivnu umetnost. Milić Stanković, Milić od Mačve, rođen je upravo ovde, u opštini Bogatić, u mestu Belotić, gde je u spomen na oca Radovana podigao imanje. Nalazimo se ispred zdanja koje podsjeća na neki dvorac iz bajke, a vi ćete nam sad objasniti šta je ovo iza nas. Dobrodošli u našu Radovan kulu, kulu Milića od Mačve. Milić rođen Stanković, a poznatiji kao Milić od Mačve, je rođen ovde, baš u ovom selu, u Belotiću. Ovo je imanje njegovog oca. Milić od Mačve je najpoznatiji slikar 20. veka. On je, osim što je bio slikar, bio arhitekta, vajar i pesnik i vrlo specifična ličnost, to svi znamo. Neke 66-7. godine počinje sa izgradnjom ove kule, koja je vrlo specifična. On je ovo zamislio da bude kula radovanja, zato se zove Radovan kula po njegovom ocu Radovanu, ali i po radovanju. Da se ovde iskuplja svako ko želi da se raduje. Mladi slikari, neafirmisani slikari Mačve i ovde je otvorena slikarska škola, slikarska i pesnička škola. Zanimljiva jedna činjenica je da su učesnici prvog festa u Beogradu 71. godine na čelu sa Kirkom Douglasom ovde posetili svi učesnici kulu. Milić je imao zamisao da napravi prvu lajaonicu u svetu. A šta to znači? A to znači, lajaonica je mesto gde sve sme da se kaže šta je na duši. Znači, šta ko želi da kaže, on može da kaže. Protiv svih, protiv svega i da mu ne bude zamereno. Na sve 4 strane sveta, znači može da se laje žargonski na istok, zapad, sever, jug i to ostaje u okviru ovog imanja. Je lakše posle posete toj kuli? Jeste probali? Ja da vam kažem, probajte, mnogo lakše bude. Maro, dok ti isprobaš čuvenu lajaonicu, mi ćemo se podsjetiti kuća i nećemo prisluškivati. Prva kuća ima lep plac od 20 ari i kuću koja je spremna za useljenje, međutim nalazi se na udaljenom mestu. Druga kuća je na lepoj lokaciji, a postoji dosta radova koje je potrebno završiti. Treća kuća je najveća i ima 120 kvadrata, ali nema kupatilo i u lošem je stanju. Dobro, moment odluke. Imamo 3 kuće, a jedna će biti vaša. I sad, ajde da kratko se prisetimo. Kuća broj 1, šta je bilo dobro, šta je bilo loše? Kuća broj 1 je sasvim okej, razumiješ? Znači, i ne treba toliko ulaganja i lep je plac, ali nama se prvenstveno ne sviđa, ja sam prvo smo komentarisali zato što je mnogo daleko od škole i odsečeni smo kao, na primjer, od... Znači, tebi se ne sviđa lokacija, a suprug je PR da kaže šta vi mislite. Dobro, kuća broj 2? Broj 2... Plusevi, minusevi, molim vas. Plus. Za broj 2 mi... A šta je plus, šta je minus? Ajde mi kratko rezimirati. Najlepše je što je ulica prvo blizu škole, drugo mirna ulica, treći nema buke, idealno je za decu. Dobro. Znači može slobodno da se kreću. Da, ima da se ulaže, ima krov da se sanira prvo. Pa treba fasada, pa treba PVC prozori. Treba dosta posla. Da, treba dosta posla, treba dosta vremena, ali novi početak, mladi smo. Kuća je, čini mi se, bila stara. Jeste. Odnosno jeste stara. E sad i treća je bila stara. A šta je bilo kod kuće broj 3? Tu mi se nešto niste oduševili, baš svoje. Nismo se baš oduševili. Pa šta je bilo? Znači, lokacija vam se nije dopala? Da, lokacija vam se nije dopala. Da ne kažem vam se tu ništa nije dopalo. Pa, bukvalno, manje više. Jedino što je bila najveća, 120 kvadrata, ništa drugo vam se nije dopalo. Jel, pazi, tu bi mi mnogo morali da provedemo vremena i mnogo nam treba novaca i sredstava da sredimo i ne bi to uspjeli do kraja života da sredimo. A opet lokacija nije u redu. Da. Da li to znači da kuću broj 3 možemo odmah da eliminišemo? Znači, između 1 i 2. Koju kuću birate? Ali neću tebe da pitam. 2. 2. Dobro. Je li to bilo jednoglasno? Kako se prvo kaže?
Kako supruga kaže, znači supruga bira kuću broj 2, kuća broj 2 jeste. Ja sam videla da ste se vi odmah oduševili tom kućom, tako da sam negde mogla da naslutim da je to vaša buduća kuća, odnosno vaš budući dom. Ja vam sada čestitam. Ostavljam vas da uživate ovde, vidite kako je lepo. Da, jeste predivno je. Jeste. Ja odlazim, vi se useljavajte, pa kad se uselite čujemo se i vidimo se. Važi, ništa. Hvala ti puno, srećan ti put. Hvala lepo, vidimo se, zdravo. Vidimo se. Ćao, Maro. Ćao. Ćao. Vračarićima su sredstva na konkursu odobrena i oni su se ubrzo uselili u svoj dom. A naša Mara se vraća u Mačvu nekoliko meseci kasnije i to u velikom stilu. A kakva je ovo prepreka na putu? Šta je bilo? Dobar dan, izvinite, u čemu je problem? Pa, gde ste pošli? Ovo je hajdučka busija. Hajdučka busija? Pa pošli smo u susedno selo, mi smo iz emisije Novi početak. Imamo jednu porodicu tu da skućimo. Pa dobro, sve je to lepo, ali samo možete pod jednim uslovom da prođete. Opa, imati uslove? Pod kojim uslovom? Uvek. Morate nam se pridružiti. Vama hajducima. Nama hajducima. Da postanemo... Ne drugo. Aha. Mi hajduci. Morate nam se pridružiti. Moranje. Šta, da postanem hajduk Mara? Da. Dobro, a koja je procedura? Mislim, kako se stupa u hajdučku družinu i to. Ti sam da obećavamo, pa poče kako bude. Znači, obećanje ide... Obećanje. Reč je najvrednija. Znači, obećavam da postajem hajduk Mara. Da. Evo i cvet ću da vam poklonim. Izvolite. Hvala lepo, momci. Cvet, mi okren, cvet. Vidimo se, kolege. Ajmo, ljudi. Ajmo, hvala lepo. Ćao. Izgleda da i nije tako dug put od vile do Hajduka. A da oživimo duh tradicije i bolje se upoznamo sa bogatim kulturnim nasleđem ovoga kraja, članovi folklornog ansambla Đido iz Bogatića napravili su rekonstrukciju prave mačvanske svadbe i izveli deo manifestacije Hajdučko veče, koja se svake godine održava u ovom delu Mačve. Dobrodošli. Bolje vas našli. Kojim dobrom? Mi po mladu. Da bi dobili mladu, morate platiti. Šta ćemo? Hoćemo. Moramo. Može ovako. Malo je. Malo je. Evo. Evo još. Mora više. Još uvijek je malo. Znate kakva je mlada? Lepa. Da razmislim. Staj, moramo da će još. Dobro. Ajde. Sve, a? Hoće biti dosta? Biće. Dosta. Kupljena. Izvolite.
Dobar dan. Dobar dan. Ja sam našao po Mladu. Predamo Mladu. Dobar dan. Mlada je po starom srpskom običaju otkupljena iz svoje kuće i izvedena pred svatove. Što se tiče Podne Mačve, mogu da kažem da ima i veoma interesantnu turističku ponudu, pre svega brojne istorijske lokalitete, a takođe akcent stavlja i na turizam događaja, što znači da imamo i brojne manifestacije. Kada su u pitanju istorijski lokaliteti, upravo ovo gde se sada nalazimo, to je Etnopark Sovljak, je jedno od naših najznačajnijih, koji čuva tradiciju našeg kraja, dakle, autentična kuća iz kraja 19. i početka 20. veka, kao što je opisao i naš poznati pisac Janko Veselinović. Zatim imamo Radovan kulu Milića od Mačve, koje je jedno neverovatno zdanje. Takođe, ono što ne smem da zaboravim, a to je da je Mačva leži na termalnim vodama, koje su po svojim karakteristikama i parametrima jedna od najznačajnijih u Evropi. Naša najznačajnija manifestacija, koja se inače organizuje 1966. godine, jeste upravo Hajdučko veče, koje se održava u Crnoj Bari. Upravo na Hajdučkim večerima jedno od najznačajnijih i najlepši deo upravo manifestacije jeste mačvanska svadba, koju ste vi ovde imali priliku da vidite. Dakle, svatovi kreću sa hipodruma, dolaze po Mladu u Etnopark Sovljak, dakle ovo je Mladina kuća, i onda svi zajedno odlaze u Crnu Baru i tu je kompletna svadba, dakle, kompletan ugođaj i muzika. Tako da mi, kažem, baš jako volimo i svi ljudi iz našeg kraja vole te hajdučke večeri. Imamo bogat kulturni program, plus, osim mačvanske svadbe, takođe tu se nadmeću za harambašu. Dakle, najsposobniji mladić se takmiči u više aktivnosti i to je isto ono što je veoma interesantno i što privlači pažnju svih posetilaca. Nakon obavljenih običaja i lomljenja pogače, svatovi ispred kuće igraju kolo. A gde nam je Hajduk Mara? Bože, koliko je lepo ovo selo. Ugrabila sam malo vremena da se prošetam. Mir, tišina, hladovina. Kad rekuh mir i tišina, evo neke muzike. Dođem da vidim šta je. Igra se neko kolo, čini mi se neko veselje. Ajde, dođemo da vidimo. Svadba izgleda. Da li će biti bacanje Biedermajera? Maro, za bacanje Biedermajera si pogrešila vek. Trenutno smo u 19. Način za očuvanje tradicije i podsjećanje na bogatu srpsku istoriju kroz manifestaciju Hajdučko veče. A da se vratimo u sadašnjost i posjetimo našu porodicu u Badovincima i vidimo kako su se skućili. Zdravo!
O, dobar dan! O, pa kako ste ovo lepo Kako prijatno sredili? iznenađenje. Pa gde si, Marija, kako si? Zdravo. Otkud ti? Pa kako, otkud ja? Pa zdravo. Pa došla sam da vas vidim. Kako ste? Pa kako da si se nas prijatno iznenadila? Ja se nadam da jesam. Pa koliko je ovo lepo, koliko je ovo drugačije. Pogotovo ja sam radio, Maro, šta da ti kažem, znači punom parom i znači Pa dobro, imao si za koga da radiš, kako da ti kažem. Da. Dobro, ali I sa voljom sam radio i nisam gledao na moj umor, na vreme. Kako drugačije, kako drugačije. Ali evo, ja mislim da ste se izmorili sad ovih nekoliko meseci, a? Da mi nije bilo supruge moje podrške, da mi kuva kafu, da mi izgotovi, da me obiđe. Nekada sam ispavao u kući. Radim, pa se umorim. Jel moguće? Jel to istina? Da. To lako. Je stvarno? Spavao na gradilištu? Da. Dobro, pa tako i treba. Dobro, a šta si sve radio? Fasada vidim, prozori? Da, to sam na kraju radio. Fasadu sam na kraju oluke radio. A šta si Prvo sam krenuo od krova. Aha, okej, nov krov. I onda sam radio zidove, sve sam lopao. Tu je loša bila struja, loša kanalizacija, loša... Sve si instalacije uradio? Da. Podove, sve, znači to kad sam uradio, onda na kraju sam, znači, ubacio prozore, uradio fasadu, metao oluke. Danji radim ovako u dnevnici, kad dođem, onda do 3-4 ujutru, da 2-3 sata ospavam, opet u 6:30 na posao i sve mi je to tako... Tako pa, znaš, kao što rekao, znaš za koga radiš. Tako je. Dobro, recite mi sad, naravno, vremena za odmor niste imali. To se podrazumeva. Najmanje za nas smo imali vremena. Jeste bili vi nekad na odmoru vas dvoje? Ne. Nismo bili nikada, Maro. Zašto nismo bili? Zato što uvijek nešto treba. A pogotovo sad, ovi troje djece, ovo sve poskupelo, ulažemo baš u njih, da njima ništa ne fali u životu. Ako je nama nešto falilo, ja ne bih želeo da moje djeci to fali. Pa jel mogu ja vas dvoje da iznenadim onda? I zato hoću da vas povedem na jedno posebno mesto, da vas dvoje nešto iznenadim. Slušaj, ja ne bih išao, ali tebi ću da ispunim želju, pošto si ti meni ispunila želju. Može, dogovor. Izvolite. Hvala. Naš vredni Slaviša navikao je na rad, pa je dobro što je poslušao Mariju da sa porodicom provede kvalitetno vreme i malo predahne. Zato smo ih doveli u veliki kompleks koji pruža pregršt sadržaja za odmor i relaksaciju u termalnoj vodi, po kojoj je ovaj kraj poznat. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Poštovanje, Marija. Ovo je naša porodica. Ćao. Kako ste, drugari? Mi smo ih doveli malo danas da uživaju kod vas. Svake čast. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Imamo odlični sadržaj za porodicu. Pre svega, jedan akva parkić gde ćete moći da se lepo razonodite, a možete i u toploj vodi, naravno, da se relaksirate kod nas. Tako da, dobrodošli i uživajte. Hvala, bolje vas našli. Ništa. Za vas je danas dan za uživanje. To je to. Hvala ti puno što kažem. Nema na čemu. Djeca već na prvi pogled su stvarno oduševljena i tako da im će biti lepo danas. Naravno. Mi to zbog njih radimo. Ništa, ukupaće kostime, izvolite. Hvala. Izvolite, uživajte. Hvala. Ajde. Čuli smo da je ovo najmlađa banja na ovim prostorima, ali banja sa velikim potencijalom. Tako je, termalna rivijera Bogatić je, da kažem, prvi put otvorena 2013. U skromnijem izdanju i onda se godinama malo razvijela, gde je prvo napravljen bazen sa sadržajem u smislu restorana, šanka i tako dalje, a kasnije se razvijao i akvapark. Kada sam vas pitala kada ovde počinje sezona, vi ste rekli da sezona traje 365 dana zbog termalne vode upravo. Tako je. Ovo je termomineralna voda koja je na izvoru 75 do 77 stepeni, gde mi je hladimo i leti i zimi, kako bi mogli da je koristimo na temperaturi između 36 i 37 stepeni. A zašto je dobra ova voda? Ova voda je lekovita i ispitana je za ovo, znači je uopšte izvorište vode u Bogatiću i u Mačvi je čuveno po tome da je po izdašnosti treće u Evropi po svojoj temperaturi, a po lekovitosti je dobra za kosti, za kožu pre svega, za gastroprobleme,
ali takođe i za vid. A dok naša porodica uživa u letnjem kupanju, mi smo krenuli tragom priče o lekovitoj termomineralnoj vodi kojom je ovaj deo Srbije bogat. Put nas vodi u blizinu prvog otkrivenog nalazišta ove vode i banju pod nazivom Jokin grab. Tragom priča o lekovitoj vodi putujemo Mačvom. Postoje dve priče. Jedna je da je čovek kopao bunar i našao lekoviti gejzir, dok je druga da su ljudi tražili naftu i tako pronašli termalne lekovite vode. Ove vode nisu samo turistička atrakcija, već i neverovatan i odličan energent, zato što trenutno pomoću ovih voda se greje Bogatić. Mi smo, kao što kažem, obišli Mačvu i saznali nešto više o ovoj vodi. Iako su izvorišta geotermalne vode, koja iznosi preko 75 stepeni i ima protok od 25 litara po sekundi, na ovoj teritoriji otkrivena je još pre 40 godina. Tek 2019. godine voda sa jedne od 8 bušotina usmerena je u korisne svrhe i grejanje objekata. Osim kao prirodan energent, ova voda nadaleko je poznata i po svojim lekovitim svojstvima. Kako ste došli na ideju da napravite ovakvo mesto? Pa, u ovom mestu postoji već od davne 1999. godine i posjedovali smo imanje privatno pored ovog kanala sa toplom vodom i bukvalno je proistekla želja da napravimo ovako neku improvizovanu banju ili kupalište. Pa banja je iz godine u godinu sve posjećenija. Dolaze nam ljudi iz cijele Srbije, a i šire iz Evrope. Najveći broj gosti imamo tokom letnjih meseci kada su godišnji odmori u toku. Šta vam je potrebno još ovde da ovo mesto primi još više turista i da bude još popularnije? Pa, generalno imamo jedan mali problem sa infrastrukturom koju pokušavamo da rešimo, jer se, što se tiče električne energije, napajamo preko agregata i solarnih panela, ali pokušavamo i da prinovimo uvek nešto novo. Da kažemo da je ova banja deo tvoje porodične tradicije, ti si ostao ovde. Da, tako je. Ovaj posao sam preuzeo od svog tate, nastavio sam da radim i već sam 6 godina u ovom poslu aktivno. I ostaćeš ovde? Naravno. Pa mi se trudimo da svoje goste ugostimo na pravi domaći način, po čemu je Mačva i poznata. Poznati smo kao dobri domaćini, zato sada posjedujemo goste i kampere već godinama unazad, bukvalno koji dolaze svake sezone i svake godine i bukvalno smo kao jedna familija ili porodica. A da ovde vlada prava domaćinska i porodična atmosfera, uverili smo se i sami kroz razgovor sa posetiocima. Nalazimo se na jednom divnom mestu koje se zove Jokin grab, jedna prirodno izvorska voda. Na preporuku mojih prijatelja da je ovo lekovita voda, ja imam problema sa psorijazom, imam psorijastičke probleme i ta voda meni mnogo pomaže. Ma ja dolazim zbog njega. Šalim se. Dolazim zbog lepih baba. Šalim se i to. Ne, zbog tople vode, koja je stvarno fantastična. Znači, opušta me. Društvo je fantastično ovde i jednostavno volim tu da dođem. Baš mi je prijatno. A ovo što se tiče psorijaze, psorijaza se uvek povuče posle 10 dana boravka u ovoj vodi. I ova voda ostavlja stvarno jedan izuzetan trag na koži. Znači, koža promeni sva svoja svojstva, odnosno postane fleksibilna, postane glatka i postane nekako drugačija, odnosno prirodnija. Ove moje fleke na rukama. Znači, u Novom Sadu to meni sve popuca na ovom. Kad dođem ovde 10 dana, to se sve sanira i nema više pukotina, nema ničega. Evo, možete snimiti. Znači, konkretno, to je to.
i ja volim da dolazim, ali ovo što ste vi rekli, druženje, to je taj, ono pravo. Ja samo mogu da kažem, još da dopunim kolegu, da je ovde prijem i gostoljubivost ovih ljudi sa Banje vrhunska i mi između ostalog i pored te lekovitosti vode dolazimo i da lečimo dušu, a to su ti ljudi koji imaju jako veliku dušu i koji imaju razumevanje za nas. Ajši, ajša, javaša, konja jaše subaša. Ovde je zaista divna atmosfera i pravi raj za dušu i za telo. Konja jaše subaša. A za nas je vreme da se vratimo na naše zadatke. Uz veselu igru najmlađih članova folklornog ansambla Kuda i Jelica, proslava u domu Slaviše i Marine može da počne. Boga mi je ovde lepo, veselo, a i domaćini su nam se vratili sa celodnevne uživancije i sad ću ja njih malo da pitam kako su se oni proveli. Živa nisam da ih pitam ko se najviše kupao. Kako je bilo? Super. Ti si se kupao, ti si se sunčala. Ja sam bio sa djecom non stop u vodi. Pa i vodio računa o njima. I ko se najviše kupao? Mira. Ona voli vodu. Miro, si se najviše kupala? I hoće još. Jel vam se dopalo? Da, jeste. Jel smo uspeli malo da vam dočaramo neki odmor, makar malo, kratkotrajno? Ali je lepo. Rešili smo da napravimo malu, kako da kažem, pa znate već, gledali ste našu emisiju, malu proslavu. Dobro. Da proslavimo vaše useljenje, da proslavimo što ste imali odmor i da se tako malo i družimo. Važi. Jel to u redu? U redu je, Marija. Dobro, i sad kad ste renovirali kuću... Idemo dalje. Skoro do kraja, kako idete dalje? Pa lepo, idemo redom. Znači, ovaj smo deo sredili, sad nam preostaje ovaj deo. Šta se dešava s baštom? Šta se dešava sa životinjama? Ko će tu šta da radi? Kakvi su vam planovi? Supruga je zadužena kada ja odem ujutro da radim, ona je zadužena za sve. I za decu, i za Marvu, i za dvorište, i za gradnicu. A šta je bilo s voćkama? Pričali ste o voćkama? To hoćemo tamo na kraju da posadimo deci. Svaku voćku ćemo da posadimo. A šta ste hteli? Pa kajsiju, krušku, trešnju, višnju, razumiješ, sve što deca vole. Sve što deca vole? Da. Pa koliko ti vremena treba za to? Sad ako posadiš, na primjer, za koliko? Sad ne mogu, jer to se u jesen sadi, Marija. Čekaj, izvini. Znaš. To se u jesen sadi? Kad vegetacija... Ljudi, snimamo, ljudi! Jelena! Čekaj samo moment. Jelena! Kažite da snimamo čoveku. Ja ne verujem. Čekaj samo moment. Čekaj samo moment. Jelena, što mu nisi rekla snimamo čoveče? Možete da mi pomognete, ostalo mi malo. Nemam puno. U ovom kraju prodaja lubenica po seoskim ulicama je uobičajena pojava usred leta. A gde baš sad usred našeg snimanja? Čoveče ovde s porodicom, pa nemojte. Šta vam treba? Ajde, šta vam treba? Evo, pa koliko je to? Ajde. Da otkupimo, ajde da učinimo. Mi smo humanitarni serijal, ajde učinimo dobro delo. Koliko ti to? Ajde. Evo ti 3.000 za sve. Evo. Može, vi meni činite uslugu. Ajde, molim te, otkupili smo ove lubenice, ajde pomogneš ovde da se ovo izbaci. Ajde, ti si najjači ovde. Sve, ostalo mi malo još. Ajde, ljudi, ajde. Ja sam smatrao da istvaram Bostan. A uvek sam pričao sa ženom, rekao da nam je neki traktor, rekao da kupimo. Da li je to Slaviše ipak nešto naslutio ili smo ovo iznenađenje dobro odglumili? Za sada svakako istovaruje Bostan. Jesmo istvarali Bostan? Jesmo, brate. U mom selu je običaj kad neko meni pomogne da mu tu pomoć uzbraći. Izvoli, majstore, ovo je za kod. Pa zar nije ovo veliki poklon za ovako mali posao? To je za vas. Brate, hvala. Od srca. Da si živi i srećan. Hvala. Nismo ni to tražili od vas, ali vi ste našu želju ispunili. Znači, nismo vam zahvalni, znači, ne mogu da opišem koliko.
Znači, ne mogu da verujem. Ja se zahvaljujem svima na ovako dragocenom poklonu. Traktor je zaista došao na pravu adresu. Odličan poklon za jedno domaćinstvo u povoju i jednog jakog domaćina koji uživa u poljoprivrednim radovima. A mala Mira će izgleda krenuti tatinim stopama i uskoro postati pravi profesionalac. Verovatno ste vi dobroga srca i humani našu želju čuli i nama ste ispunili želju. Ja još sam u šoku, mislim, ne mogu da verujem. Da me neko pokloni traktor i prikolicu. Majke. Mnogo razloga za slavlje u srcu Mačve danas. Novi dom, veliko imanje i vredan poklon za glavu kuće, kao i nekoliko darova za decu, vratilo je osmehe na lice celoj porodici. A Slaviša je jedva dočekao da isproba svoje novo vozilo, koje će mu obezbediti sigurno vođenje svog imanja, kao i uslužne poslove po svom i okolnim selima, za dodatnu zaradu i vredan rad u poljoprivredi. Želeo bih da se zahvalim puno i našeg ministra pozdravim i drago mi je što misli o nama i mi treba da opravdamo to poverenje, da budemo ovdje, da što više djece bude na selu, da se naše škole pune, kao i mi što smo nekada išli u školu, što nas je mnogo bilo, da ne idemo preko dalje u inostranstvo, šta ima lepše od ovoga. Naša misija je ovde završena. Porodici Vračarić želimo da im domaćinstvo cveta i deca budu srećna, a mi nastavljamo naš put i misiju povratka mladih na selo Srbije. Za ovo je srce moje kucalo davno, kuća imanje, svima radovanje, sad imam i metak za novi početak. Vraćam ti se, rode, selo moje ravno, za ovo je srce moje kucalo davno, kuća imanje, svima radovanje, sad imam i metak za novi početak.